Σένα. Άντε, δάει όφτσα μα δεν του Σένα. Τακό, άντε, όπετ. Άντε, δάει χράνι όφτσα, δάει ντε για του Σένα. Τακό. Τακό. Въеду овце сено и љубав јесте. Морају да једу и ти мораш дедеш да будеш велика. И овце морају да једу да порасту. Тако. Ајде овчице, једите сено кад вам даје Ема. Ајде овце, будете добри, једите сено кад вас Ема храни. Тако. Браво, душо. Сено, јест. Браво, љубави, браво. Е. Тако. Dobro, jesmo ih dosta hranili. Odlično. Bravo.